Od knjižarskog radnika do šefa mesne kancelarije, od sekretara mesne zajednice do narodnog poslanika u Skupštini Srbije, od aktivnog sportiste i sportskog radnika do autora nekoliko knjiga poezije. To bi ukratko bili samo neki momenti najvažniji i najvažnije životne putanje i koordinate našeg današnjeg gosta, Živomira Miće Stevanovića. Dobro nam došli. Dobro, bolje vas našao. Zanimljiva ovako biografija i bogata, bar u tih nekoliko crta, a vi ćete nam ispričati čega sve tu ima između. I kad se kaže ovako šta ste sve radili, ukratko, čovjek možda pomisli da ste dugo odsustvovali iz rodnog kraja, ali vi ste, rekla bih, uglavnom ostali vezani i bili vezani za Glibovac i Palanku. Jeste, upravo tako. Pa da počnemo od početka. Rođen sam davne 1937. znači u prvoj polovini 20. veka, pa evo, ima me do danas, hvala Bogu. Osnovnu školu završio sam u Glibovcu, malu maturu u gimnaziji, onda je bila gimnazija od 1. do 8. razreda u Smederevskoj Palanci. Posle toga upisao sam školu učenik u privredi i to je prva generacija trgovaca sa malom maturom, jer do tada nisu tražili, nije bila priznata kao srednja škola. Radio sam u knjižari Nolit, imao sam za poslovođu divnog čoveka Miku Grčića, koga zna Palanka i okolina. To je u stvari jedno kultno mesto bilo decenijama i žale Palančani za knjižarom Nolit koja je ugašena. Upravo tako, imali smo veoma veliki broj mušterija, verovatno to je i razlog tog poverenja. Imao sam prilike da kad mušterija dođe, mi nemamo trenutno tu robu, da kažem da za 3 dana biće, veruju, ne kupuju, nigde ne nabavljaju, ali posle 3 dana kad dođu, čeka i to što su tražili. Tako da je trgovina bila na jednom veoma visokom kulturnom nivou u ono vreme. Mi smo tada učili kao učenici, čim stupimo na posao, da kažemo dobar dan, izvolite šta želite i ništa ne mora mušterija da kupi, doviđenja, hvala lepo i tako. Sada, nažalost, nije to, ima i dobre dece, tamo imam posao da su ide, ali ima jedan dobar deo kad uđeš, prosto da te ne primeti, a ušao si u prodavnicu da kupiš nešto. A to je prvo i osnovno, je li tako? Prvo i osnovno. Ogledalo? Jeste, jeste. A gde je bio Nolit tada? Nolit je bio, gde je sad, robna kuća Uzorova bivša, sad ima tu mnogo radnji, pa se to srušilo tada, taj prostor za tu robnu kuću, pa smo se premestili gde je lokal do Fotobore, tu je bio Nolit, pa posle su ovi mali, znate, seljakali se i u Sigmu i ovamo i ovamo. A ovaj lokal je trajao dugo, dokle god vlasnik privatizacije, ovo ostalo nije. Tako da smo tu dugo radili, znači prvo ovamo, pa posle, pa sve su bile onako prodavnice, kao i sad od robne kuće pa ovamo, sve jedno uz drugu. Tako da neki legendarni trgovac Rale znao je tačno koliko ima vrata od, recimo sad od fontane do dole, i kad naiđe neuka stranka, ne zna, a nema on tu robu, on kaže 35 vrata, 55 vrata i onaj broj, i doći će tačno na određeno vreme. Dobar sistem. Jeste. Tako radilo se, imao sam izvanrednog šefa, pokojnog Miku Grčića, koji je imao razumevanja za ovaj društveno-politički sportski rad. Jer da njega nije bilo, sigurno ja ne bi prošao ovaj put, bio bi neki drugi verovatno, ali ovaj put politički i sportski ne bi prošao, jer šef je šef, treba da se ide na neki seminar, treba na sastanku, kaže ne može, kao da nas to recimo vlasnici u mnogo slučajeva spreče nešto. On je uvek to pokrivao. Direkcija Nolita nikad nije znala da sam ja odsutan 15 dana na nekom seminaru političkom i tako dalje. E, šta ste vi sve radili uporedo? Usput ste se i školovali i usavršavali. Šta je to bilo od vaših aktivnosti? Uglavnom, još od 1953. godine, kao mlad omladinac,
po prvi put sam nastupio za fudbalski klub Omladinac budući koji će se formira zvanično 55. godine. Jer do 55. godine išlo se sa onim kočijama, špediterima, igrale se te prijateljske utakmice, nije bio neki sistem takmičenja, bar ovdje u našoj okolini. Imali smo politisku satka, normalno Jasenicu i Smederevske Palanke, kao klubove, ovi ostali sela tako su se zanimali. Ja sam tada počeo da igram i sve do 81. godine je trajao taj moj sportski angažman u fudbalu. Međutim, u političkom delu već 55. godine, ja sam tad bio predsjednik omladinske organizacije u svom selu, član opštinskog komiteta ovde i posle godinu dve dana rada, aktivnosti omladinske, tako se onda to proveravalo, pozovu me jedno veče na neki partijski sastanak, za mene to sad sastanak komunističke partije. Ja i još jedan mladić, tad smo primljeni to veče, uz obrazloženje da smo postigli dobre rezultate u sportu, da vodimo omladinsku organizaciju, da smo i tu aktivni i tako dalje. Bilo je priče pola sata i onda smo... Je li to bila velika čast za vas? Kako ste doživjeli? Velika čast, ali ja jedva sam preživeo da dođem do kuće misleći kako ja sad treba da se ponašam kao sutra kao član partije. Do sada sam znao, igramo fudbal, organizujemo omladinsku organizaciju, a sad član partije, kako da se ponašam? To sam razmišljao celu noć, nisam spavao i vidim posle da nije to tako opasno, ali treba ostati principijelan i bolje da nisam bio principijelan. Zašto? Pa zato što oni koji nisu principijelni bolje prolazi dan danas i on. Uvijek je bilo to tako. Jer to košta, ali nema veze, ostao sam takav kakav sam. Tako da već 68. godine uveliko sam se bavio, kažem, fudbalom. Bio sam na listi 10 najuspešnijih sportista opštine Palanke. 2002. godine sam najbolji sportski radnik, jer sam produžio da budem u sportu. Nisam igrao fudbal, jer sa 43 pune godine sam batalio tek. A to je bio motiv kada i ekipa Kučeva dolazila u Glibovac, tad sam igrao verovatno zadnju takmicu. Kad sam u driblingu prešao jednog mladića, on mi je od pozadi srušio, sad bi dobio crveni karton, a onda je bila situacija takva. Sudija s punim trkom dolazi do njega i kaže, sram te bilo, može otac da te bude, a ti ga rušiš. I ja 43, on 20... Pa i logično je da to kaže. Tako da sam ja rekao dosta više aktivno, ali ostani tu da pomogneš. Mi smo bili u PP zoni 81. godine da se organizujemo. Trener Marisavljević Beli je dosta doprineo da upravo tim dođe u PP zonu. Tu je bilo Smederevo, naša Palanka, Mladost, tad se već zvala, Mladi radni Požarevac. Kad su krenuli iz Požarevca, oni su došli do ove raskrsnice pa pitaju gde je Glibovac, jer ne znaju ljudi da nađu s kog treba da igraju fudbal. Tako da sam sa tim delom aktivnosti u fudbalu završio tako, ali 70. godine, pošto sam se bavio, bio sam u Glibovcu, kao što znate, od početka, narodni višeboj, ove takozvane sa seoske igre, olimpijske seoske igre, one su u stvari nastavak narodnog višeboja koji je daleko pre počeo. Mi smo od samog početka učestvovali kao ekipa Glibovca i kad smo jednog momenta došli do vrha samog i dobili neke nagrade, radioaparat, tati, šta ja znam, ta prva mesta, naši strelci bili prvi, onda jesu to amateri, nisu to bile streljačke družine i klubovi, onda se javila želja, ako smo najbolji u amaterskom sportu u streljaštvu, što ne formiramo zvanično streljačku družinu koja će da se takmiči sa pravim strelcima. I 70. godine formiram streljačku družinu sa tim mojim drugarima
i koja valjda i dan danas traje, ja 6 godina više nisam u toj streljačkoj družini, ali stigli smo, ja sam ispunio moju želju, bili smo vice šampioni 2005. godine, Jelena Jovanović sa svojim drugaricama je to ostvarila rezultatski, a tada u Pančevu ona je imala svoj dan, prvo u juniorskoj kategoriji pucala, oborila srpski rekord, rekorderka Jeca, posle 2 sata puca u seniorskoj kategoriji sa ovim našim proslavljenim strelkinjama u vazdušnoj pušci, Jeca ponovo prva, tako dvostruka šampionka i rekorderka u jednom danu, i to nam je davalo snagu da možemo da se održimo, i trajali smo dok pre nekoliko godina, bar takmičarski, sad čujem da nije to tako, da čak, jer ne znaju ovi novi, ne žele kontinuitet i da pitaju nekog, jer sve znaju, pa nisu ni registrovani. Jer svake godine treba verifikacija kod Streljačkog saveza Srbije i treba da se učestvuje na takmičenjima i tako dalje. Ali to je ipak njihov problem. Interesantno je kako pamtite sve rezultate, sve datume, sva imena te dece. Sećamo se nekih izvanrednih rezultata pored Jelena, vaše družine. To je bila i Jelena Stojanović i tri Glišićke naše, Marija, Jovana, Milica, izvanredna deca, Kaća Ivanović i tako dalje, to su izvanredna deca bila, muški isto tako, imali smo nekoliko odličnih dečaka koji su stvarno u vrhu bili, sad to sve nije i šteta je što... A zašto ste vi napustili? Pa znate šta, 40 godina sam bio na čelu, ne samo kao predsjednik. Predsjednik sam bio u prva 2 saziva, 3. Posle, malte ne doživotni sekretar. I onda možda bude predsjednik ko hoće, jer znaju ko će da nosi taj teret. Da, oslanjaju se na sekretara. I to je bilo, ali onda su stigle i godine i druge obaveze. A stiglo je 2009. godine i književni klub, osnovan, od početka sam tu. Ja mislim za njegovo osnivanje, pored svih nas koji smo se tada udružili, ali Ljiljana Milosavljević ima najviše zasluge i dan danas traje kao predsjednica ovih 5 godina, verovatno se i ona zamorila, ali 90% tereta nosi na svojim plećima ona, mi pomažemo koliko možemo, ali nisu svi isti na zadatku. Ima neki koji se ponašaju kao gosti, a... Valjda ako smo svi tu ravnopravni, treba svako delići. Ali uvek vam je tako, vi ste to videli i ranije i u drugim oblastima. Uvek neko mora. I u sportu, da, neko mora da podmetne leđa. A da li možda pratite tu decu, da li je neko nastavio da se bavi? Zaista su to bili izuzetni rezultati za jednu malu sredinu. Vi ste izvanredno radili, da li je neko nastavio da se bavi? Da je nastavilo, Jelena bi bila svetska šampionka, jer ove drugarice njene koje su slabije bile u toj generaciji, to je 87. godište, one su već evropske i svetske prvakinje. Pa kad smo imali olimpijske seoske igre u Glivovcu, kad već nismo radili, to je pre 5-6 godina bilo, Jelena Živković iz Niša i još neke streljkinje tamo koje su već bile, Jelena je bila ta prvak Evrope, naša Glišićka bolje od nje, jer nije naučila da puca na otvorenom, na drvetu, nego puca on. A jasno. Znači, Jeca bi stigla te visine da je, recimo, u Zvezdi, Partizanu, u nekom klubu streljačkom koji radi ozbiljno i tako dalje. Jer mi smo dosta kuburili sa sredstvima, međutim, ja moram da kažem da svi predsjednici opština, bez obzira, i sada je teško, ali ranije isto nije bilo sve baš idealno. Uvijek sam pred takmičenjem morao da stignem do predsjednika opštine. I do Bucka, i do Cokića, i ostalo. Nijedan od tih predsjednika nije da nije imao razumevanje. Uvijek je rešavao što ne mogu službe za 10.000 dinara, recimo, da se ode, da se odvezu deca. Uvijek su predsjednici izlazili i ja sam im na tome zahvalan, jer da nije bilo te pomoći, zaista sami ne bi mogli. Iako sam ja tada uključivo roditelje sa članarinom, sa pomoći, i vozili su, i nabavljali smo puške, nabavljali smo streljačke bluze, i to kasnije od svih streljačkih klubova koji se takmiče, recimo, na nivou Srbije.
u Pančevu ima 60 streljačkih mesta. Ako hoćete da nađete strelca Stanoje Glavaša, samo vidite koji nema bluzu. Jedini, on nema bluzu. Ali to im nije smetalo, nije da, smetalo da postižu rezultat. Posle smo mi sa našim kolegama iz Vranja, Junko Vranje, imao je jedan čovjek koji dolazio kod nas, pa smo nabavili te bluzice da ne budemo jednako, samo mi nemamo, svi imamo. Tako da se radilo veoma dobro i postizali se rezultati i nismo imali streljanu. Na regionalnom takmičenju u Smederevu, gde se upravo ostvaruju kvalifikacije za Srbiju, naši pioniri prođu, smederevski ne prođu. I jedan kolega naš, gospodin Mića Todorović, kritikuje svoju decu i kaže: kako vas nije sramot, ona deca iz Glibovca pucaju na šljivi, pa su ostvarili rezultat. A oni imaju dve izvanredne, imali su u toj staroj streljani, sad nisam išao zadnjih godina, oni su se preselili u halu. Dole je pravljeno za strelce i za vatreno oružje, oni imaju izvanrednu sa streljanu, ali i ovaj za naše prilike bila sa po 15 mjesta dve streljane, odlično. Tako da kažem, pobedila je volja, srce i... Da. Ali trebalo je tu decu i motivisati, kako? I raditi kako sa njima, da, i pomoći im i objasniti kako neke stvari. Ne. Treba i pričati s decom. Da, da. Ne može da se nema vremena. Pričaš sa roditeljima jednu priču, sa decom moraš nešto drugo, da oni shvate da si ti prijatelj i da želiš da oni postignu rezultat. Jer ja ne pucam. Meni je jedna od tih naših šampionki, Marija Glišić, kaže jednom prilikom: deda Mićo, ja koliko sam naučila u ovoj priči dok čekamo partija, više nego svuda u školi što sam čula. Ali ja pričam praktično ništa praktične drugo nego stvari, da. Praktične stvari, životni put, kako treba da se ponašamo i u sportu, i u životu, i sve to skupa. I meni je to bilo veoma drago i stimulativno da ta deca dođu do nekog cilja, da se raduju, da budu u nekom vrhu. Nije lako, znam, ali uspeli smo to da uradimo. U fudbalu do Pepe zone, dote sam bio, kažem, posle sam otišao malo, opredelio se za streljaštvo više, bilo je sve u redu da samo nisu nastavili da pojedinačno rade, pa da misle da sve znaju. Ja sam imao 50-ak aktivista koji su bili spremni da ih pozovem u pola noći, doći će. E, kad se postigne takva organizacija u klubu, važno, to da. Onda sve ide. Jer i za streljaštvo, i za fudbal treba da. Međutim, ovi mali... A i svuda, verovatno, gde svuda. Nema para, jel, gde ne funkcioniše... Mnogo, bitno da li su ljudi spremni i da li ti veruju. Jer uvijek oni proveravaju. Pre nego što sam došao za šefa mesne kancelarije 62. godine, jer u kancelarijom do 60. godina bili su stari, takozvane delovođe. Od posle ratnog vremena, to su ljudi mahom sa osnovnom školom, ali su imali praksu, radili su. Naš je otišao u penziju, dolazio je jedan čika iz Bašina da zamenjuje to. I on je radio čisto administrativni posao. Kancelarija, otvorili su šalter, radno vreme u 2 sata, ključ u rat i njega ništa više živo. Ne zanima u Glibovcu, on je završio svoj deo posla. Ja, pošto sam i pre toga bio aktivan u ovim sferama, u sportu i u politici, nisam mogao tako da shvatim to radno mesto. Šalter se odmah zatvara, nema šalter, nego čovjek da uđe u kancelariju, da razgovaramo, da pričamo, svi smo naši, svi se znamo. U 2 sata kući, ručak, malo odmor i odmah nazad na igralište, jer tamo će da dođu sportisti, fudbaleri. Ako nisi tamo, pitanje kako će da se... Uveče sa igrališta u salu Doma kulture, kulturno-umetničko društvo, imali smo tada odlično kulturno-umetničko društvo, radi svoj posao, opet da se nađeš tu, nije meni do igre, nego oni neki igraju, ja samo da uživam. Da im budete podrška.
ako nešto zatreba, da je sutra mogu da rešim. Jer sam ja u glavi shvatao, ja sam jedini plaćen, nije važno što sam plaćen uopšte. Jedini plaćen sad tu se bavi nekim problemima u selu, po svim problemima, i jedino ja treba sutra da trčim, oni ne mogu, ono ide u školu, ona ide na posao i tako dalje, ne može to da se stigne, treba da se zna. Zahvaljujući takvom radu, postigli smo dosta. Ja kad sam 62. godine došao za šefa meza kancelarije, nise moglo u Glibovcu prođe bez čizama. A obavezno preko njiva, vrzina i ostalo, jer kolski putevi u toku zime do proleća se prolokaju tako duboko da ni kola ne mogu da prođu, ova šinska kola. Prvi zadatak je bio sa mesnom zajednicom da se putevi srede, napravili smo tad prvo betonske staze da spasimo pešake, da ne idemo više preko njiva, preko vrzena. Onda, makadam, jeste tu canička podloga, lepo uvaljena i ostalo, ali nije više lokva. Pa onda deo po deo asfalta. E, kad smo došli u tu fazu, kad su u pitanju putevi, razmišljao sam kako. Teško je motivisati prvo sve ljude, to nikad nemoj ni dočekuješ, uvek u svakom kraju će da ima nekog kome i da ga pozoveš na ručak, psovaćete. Ali sam razmislio ovako. Ako krenemo, običaj je bio možda i u svetu, ja ne znam kako se radilo, možda sam ja prvi to, ali možda ima još neko ako ima svaka čas, pre men se setio sigurno, da počnemo asfalt od krajeva, a ne od centra. Jer kad radimo od centra 200 metara levo, desno, više te kuće nemam za akciju. Jer se radilo, nije ovako sad da pogodiš preduzeće, pa on neće više izađe, jer on je vezan sa svetom, šta njega briga što komšije, da ne, ba ne. Kad krenemo od Rajčića, od Azanjskog ovog puta, i kad krenemo od Stojanovića u Tacu, ka centru, i 50 metara ako ne bude završen put, neće da moći ni jedan prođe. To je uspelo, tako smo radili, a za one na relaciji koji, recimo 30-40 kuće u jednoj relaciji, svi hoće, dve kuće neće, dva domaćina neće. Ovi, naravno, ljuti, razočarani na njih, ja sam imao sledeću taktiku. Tišina, neće valjda ova većina sad odustane od posla, a njih zamislite da su umrli. Kako nisu umrli? Umrli, i šta sad? Večeras umrli, mi sutra ne radimo put. Umrli su, pustite ih. Šta se dešavalo? Dešavalo se da posle nekoliko meseci, oni sad izlaze, normalno koriste asfalt. Komšije kaže, a sad asfalt nisi dao dinar, nisi htio da radiš. Dolaze u kancelariju i uplaćuju za drugu relaciju da se samo oduže, da više ne trpe pritisak. Jeste, komšije uopšte. Tako da nekoliko tih stvari treba znati, umeti i imati dobro. Osim toga što ste se setili, to je i dobro poznavanje mentaliteta vaših komšija. Da. S njima živimo. I zemljaka. Jeste. Ali i mnogo rada i entuzijazma. Vi niste imali radno vreme, tako? Nema. Nema, radno vreme nema. Rekli ste da ste jedini bili plaćeni, ali plaćeni za nekakvo radno vreme od 8 sati, a vi ste radili koliko sati? Ovo drugo ne računa se i to je bio uslov upravo kad naši ljudi dođu s posla da bi mi pomogli. Ovako ne bi došli. Jer šta sad, šef odradio svoje radno vreme, pa i ja sam u Goši odradio i neću da dođem da radim društvene posle. A ovako, svi smo zajedno dali pravi rezultat. Jer bez toga nema rezultata. Isto tako smo krenuli sa akcijom prvi u opštini za zamenu stubova za električnu energiju. Jer je i to bio jedan uslov, jer ja sam postavio kad sam došao 300 put, i objašnjavao sam zbog čega sad asfalt, zbog čega to sad guramo, zbog čega radimo. Imali smo dosta, onda je bilo drugo vreme, dosta radnika u Goši. Muka je živa da dođu do železničke stanice, jer nema autobusa u to vreme. Čizme im se nose do stanice, roditelji i tako dalje, a ja sam pošao ove logike. Onda će mnogi da dođu u Palanku, da kupe plac, da naprave kuću, jer ne mogu da izdrže 40 godina tako. Ako im napravimo puteve, mnogo je jeftinija kola, pa će on za 5 minuta da dođe na radno mesto,
nego da ovdje pravi kuću, plac i ostalo. I plus, da selo ostane. Jeste, jeste, da selo ostane i još nešto, on već ima u Glibovcu i kuću, i štalu, i dvorište, i njivu, ima sve što ovdje neće moći. Kad je to razjašnjeno, onda smo za to gazili prvo to, da spasimo naše radnike. E, onda se vremena menjala, pa dolaze i autobusi, ali da mogu da dođu, pa se sad problem, samo se vide žičice na sjelicama, jer to je urađeno još u početku, stubovi su mali, motkice, najmanje vetar duna, nema struje, jer to je monofazna bila, ne trofazna struje. Prvo smo išli na jednu akciju, jer nam to bilo lakše i jeftinije, sa bagremovim stubovima i one četiri linije trofazna struje. Ali onda se pojavljuje drugi problem. Ne mogu samo te dve trafostanice da pokriju sa naporom to. Treba da radimo još trafostanice. Uradili smo još nekoliko trafostanica i tu je zahvaljujući Elektromoravi s kojom sam pravio ugovore pri završetku poslova. Jer odem kod direktora, dogovorim se što treba da radi, dogovorimo se koliko to košta i ostalo, poslove idu, tranše, otplate idu, nikad nismo imali problema. Sad, nažalost, napravimo unaprijed ugovore, pa ne izvršimo zadatak, što je gore. Jednog momenta radila se trafostanica ispod škole, osnovne škole u Glibovcu, a valjda to je propis, to valjda i danas važi, to se nije promijenilo. Kad je minus 15-20, električari ne idu na stubove i ne rade. Ja sam to znao. Međutim, eto su oni u 7 sati kod mene u kancelariju, jer to je bio običaj. Oni da dođu prvo u kancelariju, da popiju kaficu, porazgovaru, pričam, pa neki idu na svoj posao. Dođoše ljudi. Ništa, ja ne pričam s njima, što su došli tako, odošli ni da radi, ja zovem Šucu, direktora Elektromorave Pavlićevića, gospodina, mog drugara, što poslao ljude čovječe po ovom razu, kaže, nisam ja. Sami su hteli. Sami, kaže, hteli, jer se organizovali u dve grupe. Jedni će da lože vatu da se greju, dok oni drugi ozebe 15-20 minuta, pa oni dolaze da se greju. Jer, kaže, Mićo, ako sede u radionici, nemaju ništa, a ovamo znaju kolike pare zarađuju. I zato je Elektromorava, taj direktor, koji drugar Šuca, vodio je odlično Elektromoravu, ali imam još jedan biser za njega u onom jednopartijskom sistemu. Počelo se na nivou komiteta, priča, Elektromorava, ima mnogo, treba ovo, treba ono. A Šuca im tad, bio sam prisutan na toj sednici, kaže, drugovi, onda smo svi bili drugovi. Drugovi, je vi želite da uništite Elektromoravu? Ako to želite, recite mi otvoreno, ja to znam bolje od vas. Jer on je tu. I tako radili smo izvanredno, došli su nova tehnologija, betonski stubovi. Sa tim betonskim stubovima, to je prilično skupo, ali i tada smo učestvovali sa jednim delom, drugi veći deo je Elektromorava. Prvi smo krenuli sa tim, pa se vidjelo da je to samo ono su ovi kabli, da je to bezbednije, da je to jače, da ne više ne trule stubovi. Odmah su zatim posle pratili me moje kolege, pokojni Sveta iz Mramorca i Sloba iz... Znači i druga sela, ali ste bili prednjačili. Jeste, ova dva moja šefa mesne kancelarije, odnosno sekretara tad mesnih zajednica, su i oni krenuli to, jer mi smo razmjenjivali iskustva oko svega toga kako ko šta radi, jer to ne treba kriti. Ja često puta kad je neka novina bila, naročito kad su došli ovi mali, ja ih zovem mali jer su mlađi po 10 godina od men, upravo koliko sam ja bio mlađi 10-15 godina od tih starih delovođa i ostalo. Odmah sutra ujutru, ako imamo danas zadatak na sastanku opštinskog, odmah sutra ujutru telefoni, kako ćemo ovo, kako ćemo, nikad nije bilo teško, sarađivao sam odlično sa mojim kolegama i za to reče jedan tadašnji predsjednik opštine, ma vi ste nezgodni, vi ste mali knezovi. Ako se svi udružimo zajedno, mod izglasamo, onda je bilo taj većinski sistem koga hoćemo. Ali radilo se, zaista se radilo. I vidjeli se rezultati. Vidjeli se rezultati i tad tek ljudi veruju. Odrastao sam kod njih, a kad sam došao na novu funkciju, 6 godina mi trebalo da me provjeravaju. Da, bili su nepoverljivi.
Kad je to jednom bilo, onda je ovo što malo pre pričam moglo da se radi i u sportu i u mesnoj zajednici, sve šta god hoćete, jer narod ima puno poverenje, ali za to poverenje treba mnogo, mnogo, mnogo da se trči, da se radi. Da li se vi kajete što ste? Ne, ne, rezultati su bili, meni je svaki segment tog mog sećanja drag. Imam jedan segment, penzioneri su kod nekako vatnice sedeli, stari ljudi koji ja sad što sam star, i piju, skaju po nešto i pričaju, a njih boga mi 15-20. A mi treba, pored tog kraja put da radimo, pa prvo treba onaj lomljeni kamen, već ufiguriran, da se postavi, pa će da dođe posle tucanik, pa mašine, ali prvo treba ovaj ručina. I ja, mlad šef mese kancelarije, 25 godina, prolazim pored njih, kako ste, omladinci, sednem s njima da pričam, taj stari svet, dokle god su živi, oni nisu me zvali kao ranije Miće, nego šefe. Kako si taj stari svet, čim imaš neku funkciju, on te poštoje. I ja njima kažem, pošto sedite tu, jer možda vi ovako omladinski, da malo ovaj lomljeni kamen, koliko možete, vi nemate normu. A za to će da vam stigne piće, pivce, pa pijte, odmarajte i pomalo. Ma kako ne, tu su bile i najveće loke. Oni su 150 metara puta postavili kamena, zamislite. Znači to. I njih je trebalo uvažiti, nego, jer se ljudi osjećaju otpisanima. Upravo tako, stari, da bi bio uvažen, treba da uvažiš i druge. I to je funkcionisalo sasvim normalno. Kažem, onda posle smo mi opet prvi u Jugoslaviji, u onoj velikoj Jugoslaviji, ukinuli mesne kancelarije i kad se formirale mesne zajednice, 65. godine počele su mesne zajednice da se formiraju, razmišljali smo pokojni Žika Jelić, sekretar opštine i još neki načelnici, ako organ ta uprave može da vrši poslove za mesnu zajednicu, ugovornu, kao šefovi mesne kancelarije, a što ne bi i sekretari mesnih zajednica mogli da rade ove druge poslove, matičarske i ostalo, pod, imamo pečat uprave, imamo pečat mesne zajednice, ali mesna zajednica da su koje, da se ne razbijaju sa tih poslovi. To smo uspjeli i bili smo za primjer u Jugoslaviji, šteta što to nije nastavljeno, jer se onda drugačije ljudi osjećaju. Onda neće u dva sata ključ, nego će upravo da rade ko što sam i ja radio. Da nemaju radno vreme. Da nemaju, da su uvek sa svojim ljudima i tad je milina jedna. I odnos poverenja. Jeste, upravo tako. I svi ti vaši rezultati i vaš odnos prema selu i prema svome poslu rezultirali su verovatno tim poverenjem koje se tako materializovalo i u vašem političkom radu i statusu. Malo ćemo da preskočimo sad te neke lepe godine, 60. 70. kad je da. I moglo više da se uradi. I naročito interesantan period vašeg angažmana kao narodnog poslanika. Kako je došlo? To je bilo ono prelomno i kritično vreme za sve u našoj zemlji, na političkoj sceni, pretio raspad zemlje koji se ubrzo i dogodio. Kako se to dogodilo, kako ste vi došli do... Evo, 90. godine raspisani su izbori za poslanike Skupštine Republike Srbije i imalo je 250 izbornih jedinica. Naša Palanka je imala izbornu jedinicu 209 i 210. Znači, dva poslanika treba da damo u Skupštinu Republike Srbije, ali je bio većinski, tako i nikad više. To je bio prvi i jedini većinski, posle je proporcionalno, kao što znate. Ja sam trebao da budem u izbornoj jedinici prema mestu stanovanja 209. Međutim, tad su partije, kad su kandidovale to, došlo je do nekih zahteva drugih da se ja prebacim u 210. Ja sam šaljivo tad rekao, nema uopšte problema, meni je jedna i druga naša opština, ali tamo sam manje učinio nego za ove ljude na ovoj strani. Jer u međuvremenu imali smo komasaciju, melioraciju, pa vodice, pridvorice, Bašin, Mramorac, Glibovac, Ratari, Kusadak,
to je ta izborna jedinica. Baničina, a ovamo je Selevaca, Zanja i tako dalje, sem ovih komunikacija na nivou šefova mesne kancelarije, mesnih zajednica, sarađivali smo i s mesnim zajednicama. Nemam direktnih nekih rezultata, pitanje kako će ljudi... No, tako je moralo da bude, nema problema. Ja kažem u redu, ali onda mora da se angažujemo svi da to prođu naši kandidati sa naše liste, normalno, svako radi za sebe. Ja sam bio u toj 210 izbornoj jedinici, bilo je nas sedam kandidata, tako je, sedam. U drugi krug su išli dva sa najboljim rezultatima. Ja sam završio prvi krug na prvoj poziciji, pokojni doktor Bomba je bio drugi, on je bio član SPO-a, tada je SPO bila najjača opozicijna partija, istinu govoreći. I onda nastaje onaj period od 15 dana gde treba da se radi ponovo, a za prethodno, samo da ne preskočim to, formiraju se oni štabovi po partijama, jer tad je već više partijski sistem, formiraju se grupe, ko će da ide s kim i tako dalje. Ja sam imao tu sreću, ili nesreću, ne znam kako da tumačim, ja mislim ipak sreća, da se moja partija opredelila za drugog poslanika da ga prati više. Ja sam to video i nije mi ni malo bilo žao. Pozvao sam pokojnog Zorana Pavića, to je diplomirani ekonomista. Mika Rajić radio je u opštini, tad bio načelnik jednog odelenja. I pokojni Mile Stevanović, i on je načelnik bio za opštu upravu. Ta tri moja drugara su bila moja pratnja. I ja četvrti. Prisustvovao sam na nekim promocijama tih kandidata, poslanika i tako dalje, da vidim kako rade. I opet nisam se složio u ono vreme. Oni su govorili, ako traje dva sata promocija, oni govore sat i po, možda i više, a oni drugi u pratnji 10 minuta. Ja sam se s mojim drugarima dogovorio ovako, 30 minuta oni imaju po 10 minuta i ja 7 minuta na kraju. Znači, moje promocije su trajale 37 minuta, tačno minuta. A onda ostajemo da razgovaramo s narodom koliko god hoće, a ne da spavaju, da i zamaram. Tako sam zamislio, prošao sam u prvom krugu izvanredno, u jednoj mesnoj zajednici, maloj, do duše, svega 600 i nešto birača, 35 glasova su dobili 6 ostalih kandidata, a sve ostalo ja. To je bilo za Ginisa, ja sam se pošteno govoreći iznenadio, jer u drugim nije bilo, ipak je bilo i tesnih rezultata, ali ovo je bilo stvarno izuzetno. Morali bismo malo da požurimo, da ubrzamo, samo mi recite taj period vašeg bavljenja poslaničkim poslom, vaš rad u Skupštini, kako je protekao, da li ste zadovoljni, da li ste nešto mogli da učinite za svoj kraj, jer mi tako posmatramo kad jedan kraj ima svog čoveka u Skupštini, treba da uradi nešto za svoj kraj. Bile su samo 2 godine, ja nisam imao pun mandat, sećate se, prvi mandat je samo 2 godine, jer Slobodan Milošević je raspisao izbore vanredne, to nije trebao, bolje da je uradio nešto drugo, ali šta da radimo, ja, moje lično mišljenje, ali ne mogu ja da utičem na predsjednika, kao i sad što ne mogu na neke da utičem, jer niko mi i ne pita, on je imao šansu da bude doživotni predsjednik države Srbije. Samo pod uslovom da nije se oslanio na međunarodno pravo, tako zvano, ti se pozivaš na međunarodno pravo, ona ima tenkove i rakete. Mali si, nisi u stanju, nisi ti Rusija, nisi ti Kina, mogo je, onda je veoma bio cenjen u Americi, da je sa Amerima drugačije postupio i da malo vrh partije je isto kriv, da se to drugačije kanališe, sve bi bilo drugačije, ne bi bilo ni ratova, ne bi bilo ničega, a mi bi živeli ko bogovi još od onog vremena. Zbog čega? Zato što predsjednik, ja to generalno kažem, tako mislim, neka oni kažu da nisam u pravu, ja volim kad nisam u pravu, to je dobro, jer da sam
da su me poslušali, vidjeli bi kako je bilo. Predsjednik države, kad obezbedi da mu država bude bezbedna, granice i sve to skupa, i da mu narod odlično živi, završio posao. Šta će mu drugo? Ne treba da ideš ti ni na fudbalski igrali, utakmice, ni na ove utakmice, ni na te manifestacije. Čoveče, ti obezbedi ova dva elementa i narod će doživotno da te glasa. Nije se to desilo, zato se i dešavalo sve ono posle drugo što nam je nažalost dolazilo. A da li ste vi često bili u situaciji da se ne slažete sa nekim stavom Jesam. Partije, a da, Jesam. Da prosto morate ali, da... Ali da pošto je većinski sistem, mm-hmm. nisi imao posledice. Mm-hmm. Ne možda te smeni, kao narodno poslan, nite ni biro. Pazite, vraćanje zemlje, to je bilo aktualno za sve političke partije i svi su se zaleteli to, a videli ste sad, posle 20 i nešto godina, vidi se rezultat da sam ja bio jedini... Od 249 poslanika samo ja se ne slažem da se vrati zemlja. To je uriku. Da je sad, oni bi ga zamenili čas posao, jer partija određuje poslanje. Onda nisam imao nikakvih posledica, nisu se složili, rekli su da treba ovaj pokojni poslanik iz Velike Plane, Marinković Nebojša, molio me ko Boga, nemoj mi, ma ja moram da to da kažem, prethodno sam diskutuo i moram da dignem ruku da nisam za to, jer sam pošao od toga. 12% obradivih površina naše divne Jugoslavije imala je u kombinatima, u posedu i zemljoradničkim zadrugama. Tu zemlju rasparčati i dati... A pitanje da li će biti i obrađivane... I da li će i kako će, pa videlo se kako, katastrofa. Zbog čega sam bio da ostane to? Pa mi smo trajali veoma dugo pod Titom. Može neko da priča ovo ili ono, jer svako ima i neke slabosti, ja se slažem s tim. I kad dođu promene, treba te slabosti otkloniti, ali što je dobro zadržati. Preko kombinata i zadruge mi smo obezbeđivali 100% potrebe bez privatnog sektora, zemljoradnika, za naše potrebe onda, one velike Jugoslavije. Drugačije je to kad se radi naučno, onda su već kombinati, kombinat Beograd je ostalo, imao po 9.000 i 10.000, oni se čude kako pšenice po hektaru. Radilo se i znalo se. Ovde, da ne idemo daleko, u našem susedstvu imali smo dve izvanredne zemljoradničke zadruge, za Selevac posebno važilo ono pravilo, Selevac je zadruga, zadruga je Selevac. Da. To pokojni Goša vodio izvanredno. Sad to više nema. Sad su oni koševi prazni, prazno je zgrade, što nije prodato, ako već nije prodato, ne znam, nisam upućen u to. Velika je stvar da se zadržalo, da se ima kontrola nad proizvodnjom, šta nam sve treba, znači soja, šećer, suncokret, šta ja znam, pšenica, da imamo dovoljno za to preko velikih kompleksa zemlji, a ne rasparčati. Rasparčali smo. I šta smo dobili? Pa to su, kaže, oduzeto, nepravedno je stalo. I tu nije tačno. Nije tačno zbog toga što ogroman broj ljudi, ako ne svi, da se ja ne bi istračao, ali znam iz iskustva u Glibovcu, dobio nadoknadu za tu zemlju. Mm-hmm. Prema tome, nećemo oko toga, dolazimo, ali je... Ajmo na lepše teme, završilo se i to. Narodni poslanik, kako sam ja video sebe u mom poslu, tako sam video i tu ulogu narodnog poslanika. On predstavlja jedno područje gde treba sve da zna probleme, a ja, da ne bi bio mnogo pametan, su to brda materijala bilo. Poslaniče, ako je u pitanju na dnevnom redu prosveta, je ti teško da odeš kod koordinatora prosvete? Pa ljudi bolje znaju probleme valjda u prosvete nego ja. Ako ti zdravstvo u pitanju, isto tako konsultuj. I onda imaš materijale, kad se vraćaš tamo, tačno imaš tvoj stav kako tvoji ljudi vide to. Da bude spona između naroda, tako bi trebalo. Tako treba, što se tiče teorije. I da, što tiče ali praksi, u praksi. Što se tiče praksi. Poslanik, i dan danas je to, oni mogu da pričaju da nije tako, nije tačno, onda nisu narodni poslanik. Otvara vrata svima koji ne mogu da dođu. Jedan primjer samo da navedem. Mika Božić,
direktor kombinata Šumadija. Šumadija, to je pozdrav. Moj drugar, sretnem ga jednog dana, kako si Miče, odlično, nisi, kaže ništa. Što? Neće, Kižgeci je bio ministar poljoprivrede. Kaže, neće ovaj da me primi, 3 mjeseca tražim prijem jer mu trebaju malo pare, stimulacija neka za kombinat. Ja kažem, aj sutra s nama pa imaš ministra. A on me gleda i kaže, misli da ga zafrkavam. Počinje nam sutra skupština, ministri su dolazili, sad ne dolaze redovno, nego kad imaju samo to, ali onda su dolazili svi ministri koji mogu da dođu da budu prisutni sednici. U 10 sati, u 15 do 10 smo stigli ispred skupštine, u 10 sati dolazi ministar, ja ga pitam, jel može da nam odvoji 10 minuta vremena, jer imam direktora kombinata da završimo neke poslove. Kaže, kad hoćete, reku na pauzi, ja, pošto je njegovo vreme, ja ga molim, ma kaže, može i sada, ko je tu? Pa tu je, uvedem ja Miku. Dok smo popili kafu, Mika je završio posao, to je poslanik koji je doveo, a čekao 3 mjeseca čekao i ni ga primio, verovatno. Da omogući, jel tako, susrete i završili smo posao. Drugi, isto praktičan primjer, most na Jesenici, to je bio metalni neki most tamo u plani, izbačen iz upotrebe, ali je veoma pogodan da se iskoristi materijal starog voža i ostalo za most kod instituta za vodice. Moj kolega Mića Zagorčić je tad bio šef mesne kancelarije, radili su to, ja sam znao i sa zborova tih da im je to potreban taj most. Ja pitam, pošto sam bio član komisije odbora za saobraćaj i veze, pitam pomoćnika ministra, jer oni su glavni, nose teret, ministri su ipak političari, ali pomoćnici, sad se zovu valjda sekretari državni, nose posao. Da li može da se taj most ustupi mesnoj zajednici uz neku pristojnu nadoknadu, a ne 120.000, onda to je bilo mnogo, jer Mićin doprinos je bio 500.000, a 120.000 treba da... 500 dinar, kakvih hiljada, tad je bilo na zamena 1:9 za marku, marke su onda bile. Znam da je trebalo nekoliko hiljada, 10-12 hiljada marek. To Vodice nikad ne može da plati. Pomoćnik ministra obaveštava me da dođemo, poslao mi kolega duše, da odemo u direkciju ŽTP-a, a onda su bili radnički saveti, upravni odbori, direktori, svi čekaju narodnog poslanika. Razgovaramo mi na tu temu, da je to preskupo i da ta mesna zajednica ne može to da plati, a njima na livadi stoji to, gvožđe. Dogovor je sljedeći. Može, ali će me sutra kao obaveste i da nešto bude niže, neće 120.000, nego 60-70.000. Ja im kažem, znate šta, gospodo, onda smo već postali gospoda svi, taj most može da se plati 18.000. Sad oni se pogledaše svi ovako, što sad 18.000? Koja je to moja? 18.000 imao poslanik platu. I ja sam rekao, jedna poslanička plata otići će za tu mesnu zajednicu, ali ne može više, stvarno ne može više. Završili smo mi razgovor, Bog zna kako, sutra će oni mene da obaveste o konačnom rezultatu, ništa nije postignuto. I ja odlazim, pozdravio se svi odlazim, pomoćnik ministra ostaje. Ja ga čekam u onom hodniku, ne znam da ste bili u ŽTP-u, savršena zgrada, savršena ovaj. Eto ga ide ministar, smije se, šta ti je rekao, gde si se zadržao? Rekao sam mi, nemoj da se igrate, kako vas nije sramota da narodnom poslaniku kažete sutra da ga obavestite do 2 sata danas, na skupštinu da mu faksom pošaljete odluku i kakve pare. To je malo selo, čuli ste poslanika. Dajte to bez naknade i završimo. U 2 sata ja dobijam faks, javljam Mići i Zagorčiću da je dobio most bez naknade. On kaže, dolazim tebi nešto da vozim, da nas vrati kući. Uveč i došao je Miće. Tako smo završili jedan posao. Ovo apropo šta treba poslanik da radi. Može
i mora i u sadašnjim uslovima, ako su oni po proporcionalnom sistemu, da malo više misle o svom mandatu, odakle su došli, kojih je poslije. Ako je to tako, onda nema brige. Onda problem mesne zajednice, problem grada, problem nekog preduzeća, vrlo lako se dođe do ministra. Jer ministar ne može narodom poslanom kaže neću dati primjer. Da. To su važna i dobra iskustva i dobre pouke i u ovih posljednjih nekoliko minuta emisije da kažemo neku reč o vašoj također velikoj ljubavi, a to je poezija, do sada dve knjige poezije i kako smo čuli, treća bi uskoro trebalo da se pojavi pred čitaocima. Ja mislim za 10 dana bit će oštampano jer je u štampi knjiga, zbirka pesama koja je obuhvatila pesme iz prve knjige, iz druge knjige i novo nastale od 2012. do 2014. godine. Međutim, tih novih, novonastalih pesama već su na konkursima raznih, već su neke prošle. I objavljene u zbornicima. Već, evo, imam dva zadnja zbornika, objavljene su dve pesme, procenjeno da mogu da prođu. Ako se ima vremena, može da se pročitaju, nije nikakav problem. Tako da, to mi je u tim zadnjim godinama posle odlaska iz sporta veoma velika ljubav. Drugim rečima, ispunjava me kad napravim pesmu. A da li ste tu sklonost imali i ranije, da li ste to nosili kroz život, pa sada prosto imate više vremena da se posvetite ili se, eto, otkrilo kasnije? Pre formiranja književnog kluba, ja sam već imao dosta napisanih pesama, ali sećate se našeg sugrađanina, poštovanog gospodina Žika Jelić, predsjednik suda, bivši, sa njegovim džakalarima. Bio sam prisutan na trećem njegovom promociji džakalara. Kad sam se vratio kući, po tim utiskom, ja posvetim i u knjizi ga imam, posvetim pesmu Žiki na njegov rad. Kad sam sutra ga obavestio da sam mu napravio pesmu, on kaže, a ko pisao tu pesmu? Ja. Ti pišeš pesmu? Pišem. Rekao, da. Pa šta radiš tim? Ništa. U fioci stojio. On je rekao, i ja sam tako ove materijale za čekalare čuvao u fiokama, dok mi jedan čovjek koji je izdao 90 knjiga nije rekao, nemoj to da radiš, štampaj, jer to ima svoju vrednost. Tako i ja tebi kažem, štampaj to u fioci, ne vredi ništa, jer niko ništa ne zna. A znači to je inicijativa od Žike potekla, kako je on krenuo, tako sam i ja izvadio to iz fioke, malo sredio, profesor Jozić mi je strašno pomogao oko svega toga i tako je počelo. Tako da nije bilo kluba 21 i ove pesme posvećene gospodin Žiki ne bi ovo vidjelo svetlo dana. Zadovoljan sam jer na tim našim promocijama i na književnim večerima primljeno je jer moj upravo stil pisanja je za narod. I ja to kažem u šale, a ima, u svakoj šali ima istine. Moju knjigu kad pročitaju od 15 do 90 godina, ako ne nađu se u jednoj strofi ili makar u jednom stihu, onda ja nisam potrefio ništa. Znači svi se pronalaze u mnogo pesama kao da sam posmatrao njihov život. A zbog čega? A teme su? Šta su vaše teme, motivi, ima ljubavne pesme, rodoljubive pesme, ima misaoni pesama, ima pesama, kažem, i sa porukama nekim, opšte, kažem, misaone, tako da za svakoga ima ponešto. I ovo, kad bude treća knjiga gotova, imaće priliku da imaju sve na jedno mesto. E, to će biti prilika i za nas da malo više progovorimo o tom segmentu vaših aktivnosti. Recite mi samo, šta je recept za takvu vitalnost, za takve rezultate? Kako ste vi to uspeli? Rekli ste mi malo čas da niste išli do skoro kod lekara. Ja sam prvi put otišao kod lekara u 72. godini života i doktorka Beljanska mi to i rekla, reči Kamiću, znate koliko bi ljudi želelo da prvi put bude u 72. godini kod lekara, kad smo zalivali to malo srculence.
pozitivna energija, rad. Nemoj da neko misli da rad šteti čoveku, šteti prekomeran, nerazuman, ali koliko god može fizički da se optereti, koliko mu dozvoljava svoja kondicija, treba. Sport je to meni doprineo, jer ja sam veoma sportski živeo, alkohol nisam okušao, cigarete nikad nisam upotrebljavao, dok sam se bavio aktivno sportom, umerena ishrana i rad. I onda, evo u ovim godinama, kad radim ceo dan fizičke poslove, tako divno, celu noć spavam, da je to čudo. Čestitke za umeće življenja, za tu filozofiju i mudrost u stvari. I samo mi recite, za kraj, u Glibovcu se događaju manifestacije letnje, imate udruženje, da li vas pozivaju, da li ste uključeni u te događaje? Ja sam član skupštine još uvek udruženja Stanoj Glavaš, zavičajnog udruženja. Sad ćemo da imamo skupštinu, to je već drugi mandat, ja mislim i tu da me oslobode. Ali vaše bogato iskustvo sigurno znači mladima. Nek pozovu, uvek sam na raspoloženju, da i sportisti zovu, isto bi im rekao, šta bi im rekao fudbalskom klubu, recimo. Promenili su ime od Omladinca, to je ta značka, u Stanoj Glavaš. I nema problema, jer imena menjaju i veći klubove. Ali se uradi na jedan drugi način na koji oni to nisu uradili, a nisu pitali. Skupština se sazove, da se izveštaj o radu Omladinca i njegovo sad nastavlja se dalje. Nema potrebe da uništimo nešto što je živelo, radilo, a opet je to isto, samo promenilo ime. A samo neka mala, eto, tehnička rabota da skupština proglasi da nastavljamo. Da, pa Jesenica menjala i Mladost i ostalo, ali ljudi imaju kontinuitet. Kad god dođu da pitaju, tu sam. Bilo u streljaštvu, bilo u sportu, pa bilo i u politici, još uvek mnogo, mnogo što šta ima, čega se ne slažem, ali ništa i ne košta da pitaju. Savet, ko te tera da prihvatiš sve to što ispriča? Ali da se razmisli malo i o tuđem iskustvu. Ja imam izvestan broj mlađih ljudi, ovako sredovečnih, kao i vi što ste mlađi i sredovečni, koji to znaju i s kojima razgovaram. I uvek završim to. Slušaj, sinko, ja sam ti rekao sve moje iskustvo i šta ja sve mislim. Ko ti kaže da sve to tu uzmeš, jer se izmenilo i vreme i tako dalje. Ali nešto što ti odgovara, iskoristi. I kad bi svi tako to radili, mnogo bi bilo bolje, jer nijedan čovjek ne zna sve. Nema toga koji sve zna.